Može. Dame i gospodo novinari, prihvatanjem evropskog plana za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vučić je ispisao najsramnije stranice srpske istorije. Od juče za njega postoji samo jedna reč, a to je izdajnik. Aleksandar Vučić je govorio kako se bori za Kosovo i Metohiju, ubeđivao nas da nikada neće prihvatiti nezavisnost, ubeđivao nas da nije hteo ni u ruke da uzme takozvani non-paper sa francusko-nemačkim planom, onda je zasedao Savet bezbednosti, odnosno Savet za nacionalnu bezbednost, odbacili su taj plan, a vidimo svega nekoliko meseci kasnije da je istina potpuno drugačija i da je Aleksandar Vučić u potpunosti prihvatio plan koji predviđa da će Srbija poštovati teritorijalni integritet i suverenitet Republike Kosovo, da će priznati sva njihova dokumenta, da prihvata da više nikada neće bilo gde nastupati u ime Kosova, da će prihvatiti sva njihova dokumenta, državne simbole, da će prihvatiti pasoše, lične karte, vozačke dozvole. Ono što Aleksandar Vučić pokušava da predstavi kao veliku pobedu, tu zajednicu srpskih opština, to će biti obična nevladina organizacija formirana u skladu sa Ustavom i zakonima Republike Kosovo. Aleksandar Vučić je pogazio zakletvu koju je položio na Miroslavljevom jevanđelju, ali je pogazio i krivični zakonik i Ustav Republike Srbije. Za to što je on uradio, za krivično delo narušavanja ustavnog poretka, za cepanje celovitosti Republike Srbije, je predviđena dugogodišnja zatvorska kazna. I ja poručujem Aleksandru Vučiću, izdajniku i sramoti srpskog naroda, ukoliko je uopšte Srbi, da će odgovarati kad tad. Ja ne pretim njemu ubistvom, pošto on voli da izigrava žrtvu, ali mu garantujem da će ovo vreme proći i da od suda istorije ne može da ga sačuva ni Pink, ni Happy, ni njegovi poslušnici u tužilaštvu i u pravosuđu. Svako ko je sarađivao sa Zapadom na uštrb interesa sobstvenog naroda, na kraju je završio prezren, na kraju je završio ili u zatvoru ili ubijen od strane tih istih njegovih saveznika. Prema tome, Vučić treba da se plaši svojih gazda sa Zapada, a srpski narod mora da se podigne, mora da izađe na ulice, jer pitanje opstanka Republike Srbije neće biti rešeno ni u Narodnoj skupštini, niti na televizijskim debatama. Ovo se može, ovo zlo se može zaustaviti, ovo rastakanje države isključivo na ulici, jer je to jedini jezik koji razume Aleksandar Vučić. Da bi ljudi bili svesni, ovde se ne radi samo o Kosovu i Metohiji. Mi ovde branimo Srbiju, golo postojanje. Jer ako se prihvati da, kako kaže on, zbog pritisaka sa Zapada, damo deo sopstvene teritorije, da damo naše svetinje, da damo više od 100.000 živih ljudi, naših sunarodnika, naših državljana koji žive na teritoriji Kosova i Metohije, onda neće biti kraja ucenama. Zar mislite da Aleksandar Vučić onda neće dati da se eksploatiše litijum, da neće dozvoliti da se dalje uništava naša poljoprivreda, da se dalje pljačka država? Mi danas odbranom Kosova i Metohije branimo čitavu Srbiju. Branimo naše postojanje, branimo našu istoriju, branimo sve ono
za što su ginuli naši preci. Niko, ni jedan narod na svetu, ni jedna država na svetu nije se nikada dobrovoljno odrekla svoje teritorije. Kosovo i Metohija je srpsko i po Božijim i po ljudskim zakonima, i po Ustavu Republike Srbije i po povelji Ujedinjenih nacija. Nije tačno da je izgubljeno i neće biti izgubljeno, niti ima pravo bilo ko da ga se odrekne. Pitanje Kosova i Metohije nije samo pitanje naše generacije. To je pitanje koje prevazilazi i svakoga od nas pojedinačno i sve generacije koje danas živi i prevazilazi i sve Srbe koji žive u Srbiji. Ovo je pitanje celokupnog srpskog naroda i Srba koji žive u Crnoj Gori i u Republici Srpskoj i u Makedoniji i bilo gde na svetu, i u Beču, i u Cirihu, i u Moskvi, i na Aljasci. Ovo je nadnacionalno pitanje, ovo je pitanje opstanka i elementarnog poštovanja srpskog naroda. Ko će nas više ceniti u međunarodnim odnosima i zamislite koliko će biti onih koji će reći, evo, kad Srbi prodaju i svoje svetinje i kad prodaju svoju teritoriju, pa hoćemo i mi deo. Sve ovo bilo pripremano i znalo se da će se ovako završiti. I ta predstava koju smo gledali juče kako Evropska unija poklanja, Bože moj, Srbiji 610 miliona evra za železnicu do Niša, pa zar ćemo Kosovo i Metohiju pokloniti za prugu Beograd-Niš? I ta njegova demagogija kako je izgrađeno ne znam koliko bolnica ili kilometara autoputa. Ljudi, pa zar smo autoputeve gradili da bismo poklanjali Kosovo i Metohiju? Jel nam neko nešto poklonio? Narod koji ne poštuje sebe osuđen je da ga ne poštuje niko drugi. I mi moramo smoći snagi. I ja danas pozivam sve ljude koji su iskreni i koji su spremni na bezuslovnu i bespoštednu borbu protiv izdajnika Aleksandra Vučića da nam se priključe. Ovo je istorijski trenutak koji predstavlja vododelnicu, raskrsnicu i moramo biti svesni da bez obzira na određene političke razlike, moramo da se okupimo svi mi koji smo spremni da se na ulici do pobede borimo protiv primene evropskog plana i nezavisnosti Kosova i Metohije. Ja sam već juče obavio razgovor sa određenim organizacijama iz Crne Gore, iz Republike Srpske i sa brojnim pojedincima i sa Kosova i Metohije, iz centralne Srbije, iz Crne Gore, koji su spremni i koji žele da uzmu učešće u tome. I kontaktirao sam i sa predstavnicima nekih parlamentarnih stranaka i sa ljudima o kojima u prethodnom periodu nisam sarađivao, niti o mnogima od njih u političkom smislu mislim bilo šta dobro i ne slažem se sa njim. Ali važnost trenutka nalaže da shvatimo sopstvenu odgovornost i činjenicu da je mnogo bitnije Kosovo i Metohija i budućnost Srbije nego šta mi lično mislimo jedni o drugima i da li se jedni drugima sviđamo. Ja sam spreman da stanem rame uz rame sa svakim ko iskreno želi da se bori protiv ovoga režima i da spreči da se dogodi ono što ne želi preko 90% građana Republike Srbije. Dakle, ovo nije lično pitanje, ovo nije pitanje političko ili političkog rejtinga, ovo je najvažnije nacionalno pitanje naše generacije. Ja ne razumem neke političke stranke koje se predstavljaju kao patriotske, a koji
kao odgovor na ovu izdaju, umesto jasno da kažu Aleksandar Vučić je izdajnik, prekršio je ustav, prekršio je zakletvu, sa njim više nema nikakve saradnje. Oni traže izbore. Ljudi, za ovo se ne ide na izbore. Za izdaju, za odricanje od dela teritorije Republike Srbije ide se u zatvor, a ne na izbore. Dakle, ne želimo da zabašurimo situaciju. I zato je ovaj transparent krajnje jasan. Ne plašimo se Aleksandra Vučića, ne plašimo se ni njihovog tužilaštva. Dakle, jasno i glasno govorimo o čemu se radi i očekujemo od drugih političkih stranaka da ne čekaju da ovo dođe u Skupštinu, da bi tamo skupljali jeftine političke poene. Režim Aleksandra Vučića se ne može oboriti u Narodnoj skupštini, ni na izborima na kojima nema ni minimuma ravnopravnosti i ni minimuma slobode govora. Vi ste videli i juče na Radio Televiziji Srbije kako Vučić laže, kako Vučić manipuliše i jasno je da na eventualnim izborima koji mogu biti raspisani samo ukoliko Vučić proceni da mu to odgovara, da se građani ne bi ni izjašnjavali o francusko-nemačkom planu, kao što se ni u Skupštini narodni poslanici na onoj raspravi nisu izjašnjavali o francusko-nemačkom planu. Rečeno je da je on odbačen, da ga je odbacio Savet za nacionalnu bezbednost Srbije. Vučić je rekao, ja ništa nisam potpisao, ali kaže, mi ćemo taj plan da primenjujemo. Ovo je prvi slučaj istoriji i diplomatije i međunarodnog prava da predsednik neke države kaže da će primenjivati sporazum koji navodno nije prihvatio. On ga je prihvatio, ali laže da bi umirio građane Srbije, da bi skuvao žabu polako da ona to ne oseti i da bi za nekoliko meseci, kada, kako on planira, bude implementiran ovaj plan, da tada kaže, pa ljudi, to je već gotovo, mi tu ne možemo ništa. Mi možemo, ne možemo kao pojedinci, ali možemo ako se udružimo, bez obzira na političke razlike, ako svi oni koji ne žele nezavisno Kosovo, koji ne žele da naši manastiri i nemanjičke svetinje postanu kosovska kulturna baština. Ja pozivam i Srpsku pravoslavnu crkvu da se ne krije iza velikog vaskršnjeg posta, jer nije dovoljno umnožiti molitve, kako to kaže patrijarh Porfirij. Da su naši stari, umesto što su išli na kosovski boj, umesto što su dizali ustanke, umesto što su ginuli i oslobađali Kosovo i Metohiju, da su sedeli i molili se Bogu, mi nikada ne bismo imali ni državu, niti bismo ikad oslobodili Kosovo i Metohiju. Da bi nam Bog pomogao, moramo prvo sami sebi pomoći i moramo mi biti dostojni te pomoći. Prema tome, Srpska pravoslavna crkva i svi arhijereji su dužni da jasno kažu da li pristaju na garancije, na navodne garancije terorističke države Kosovo. Mi svi svedočimo, ne samo poslednjih 10 ili 20 godina, nego vekovima, kako izgleda odnos Albanaca i šiptarskih terorista i prema Srbima i prema srpskim svetinjama. Ako ovo dozvolimo, neće biti potreban novi 17. mart, neće biti potrebna nova Oluja, doći će do egzodusa Srba sa Kosova i Metohije, jer oni ne žele da žive u nezavisnom Kosovu. Oni trpe, oni strahuju, oni se bore, jer smatraju i dalje, i to je istina, da je Srbija njihova država i da je Srbija njihova domovina. I spremni su da žive i pod okupacijom. Ali nisu spremni
da im ugasimo nadu i da kažemo vi ste od sutra za nas dijaspora, vi ste stranci, mi ćemo vama pomagati kao što država može da pomaže i Srbe i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, i u Austriji, i bilo gde drugo. Mi dugo trpimo nacionalne poraze. Ako se nešto ne dogodi, ako se narod ne probudi, ako ne pokažemo da smo dostojni naših predaka, mi ćemo doživeti još jedan izuzetno težak poraz od koga ne znam da li ćemo biti u stanju ikada da se oporavimo. Izvolite ako imate neka pitanja. Još jednu stvar bih želeo da kažem. Danas je 15. dan od kako je Dejan Zlatanović u zatvoru. Sudija i tužilac koji ga u zatvoru drži se zove Aleksandar Vučić. I to je ono što treba da znate. I Dejan Zlatanović je u zatvoru zbog toga što je rekao ko potpiše, njega ubiše. Tu nema nikakvog krivičnog dela. Oružje koje je pronađeno, puška koja je pronađena, nema apsolutno nikakve veze sa Dejanom Zlatanovićem. I ja zahtevam od tužilaštva da saopšti da li se radi samo o toj jednoj pušci, odnosno o tom jednom karabinu, i da sve ostale ljude koji su uhapšeni u Beogradu, a koji su krivi zbog toga što su govorili na skupu posvećenom odbrani Kosova i Metohije, da ih odmah pusti na slobodu. Nije krivično delo reći spremni smo na mnogo više od pobune, nije krivično delo reći ko potpiše njega ubiše. Ja mogu da se slažem ili ne slažem i sa Damjanom Kneževićem i sa Dejanom Zlatanovićem i sa bilo kim drugim, ali ljudi, tu krivičnog dela nema. Nema tu ni terorizma, nema tu ni bilo kakvog poziva na ubistvo. Prema tome, Vučiću nećete spasiti niko od suda naroda i od suda istorije. Uplašiti nas ne možeš. Što više ljudi uhapsiš, to ti je bliži kraj. Prema tome, hapsi Vučiću dok možeš. Mi nećemo imati milosti kada mi budemo u prilici da sprovodimo zakon. Hvala.